mogu više. Ja ne mogu više ovo pitanje da izdržim. Pitanje Luna ili Sneža, Luna ili Sneža, Luna ili Sneža. Sad ću ti reći. Luna! I nemoj više to pitanje da mi postavljaš. Sad sam prosula sok. Jaj, majko mila! Pardon. Rekla sam da je Luna! Vidi. Ovako, vidi. Ovo je moja glava. I ona se da pukne ako mi još jednom postavite to pitanje! Zašto me svi pitaju koja ti je omiljena salata, kad sam im 100 puta miliona rekla? Nemam omiljenu salatu. Koja ti je omiljena salata? O Bože, o Bože! Znam, ima da te ubijem, jesi normalna. Jok, nisam! Nisam normalna, da nisam, jok nisam. Znači nisam normalna, ja nisam normalna, malo sutra.